Rukometašice Bekamet Bukovičke Banje 2 nastavljaju sa dobrim rezultatima. A kako zadovoljan njihovim učinkom, reći nam trener Zvonko Paunović? Rezultatima sam zadovoljan i trener Marija Kuharović i ja zadovoljni smo. Nastavio se drugi deo prvenstva. Prvo kolo smo igrali protiv Atenice koja želi u Super B ligu. Dobili smo 33-21. Za vikend smo igrali u Gornjem Milanovcu, isto je ekipa koja želi da sljedeće godine vidi sebe u Super B ligi i to je jedina ekipa koja nas je pobedila u prvom delu ovdje kod nas. Igrali smo u Gornjem Milanovcu 22-22, primili smo gol u poslednjoj sekundi iz 9 terca, to nam se u Gornjem Milanovcu dešava već treći put, nikako da naučimo neke naše greške iz prethodnih utakmica. Zadovoljno sam, kažem, rezultatima, nisam nešto zadovoljan igrom u Milanovcu, s obzirom da smo vrlo rano otvorili utakmicu sa 10-3, znali smo šta nas čeka i malo grublji protivnik i malo oštrija igra sa njihove strane, jer tako su nas dobili u prvom delu. Naše devojke se nisu snašle u ovom drugom meču. Imali smo do 40. minuta smo imali vodstvo, od 40. je počela rezultatska klackalica. U 50. i nekom minutu smo povijeli dva razlike. Stvarno smo pomislili da je tu već, da smo blizu pobjede. Ali opet, dešavaju nam se neke stvari, ali to su mlade devojke, ekipa Gornje Milanovce i malo starija od nas, tako da nismo nešto mnogo izgubili tim bodom, čak su nam i rezultati išli na ruku. Možda je dobro što smo odigrali, to sam i rekao devojkama u slačionici, što smo odigrali nerešeno, da bi nastavili da držimo fokus i do kraja prvenstva da smo dobili, već bi se odlepili od svih pratilaca, možda bi pali malo sa koncentracijom, tako da i dobro i nije dobro, tako da zadovoljni smo, imamo nedelju dana pauze i onda nastavljamo u Kragujevcu opet gostovanje i da idemo da želimo uzmemo dva boda. Šta očekujete u narodnom kolu Kragujevcu? Pa očekujemo pobedu s obzirom da su to devojke, to je druga ekipa Kragujevca koje nastupaju sa 2004. i mlađim, mi smo malo stariji da kažem, želim da na toj utakmici pružimo devojkama koje su u ove dve utakmice možda manje igrale, ne koliko u prvoj, u drugoj, izvinjam se, manje 2003. 2004. da ime i da i one osete malo tog prvenstvenog naboja, tako da želimo da pobedimo tu utakmicu i posle da se pripremamo za Prijepolje, koje će po svemu sudeći odlučiti prvaka i odlučiti najvjerojatnije ko će ići u Super B ligu. Ko se po vama najviše istakao kao pojedinac u dosadašnjem delu prvenstva tih mlađih rukometašica? Pa iskreno ne volimo, stvarno ni trener Marija ni ja ne pričamo i oni znaju da su to retki trenuci kad mi njih pojedinačno hvalimo i ne želimo da je, možda nekad njima se čini da mi stalno kritikujemo, ali dogod... U stvari, to je za njihovo dobro. Jeste, upravo tako. Dok god kritikuješ mladog igrača, on ima neku želju da još više napreduje. Kad počnemo da ga hvalimo, on može malo da se uobrazi, može malo da poleti. Tako, naravno, ne bežimo od toga kad je neki lep potez na utakmici, kad na treningu urade nešto dobro da ih pohvalimo, naravno. Ali stvarno, ja lično nemam tu, neki kažu da je mana, ali ne želim stvarno mnogo da ih hvalim. Ja gledam kolektiv, ja sam iskreno zadovoljan kako mi funkcionišemo kao kolektiv, nama već... Evo, šeste godine sa drugom ekipom, mi nikad nismo imali najboljeg strelca lige, ali smo u 20 imali šest devojaka. I to je, pokušavamo, nemamo, što kažu, zvezdu ekipe, ali svi zna se i neko mora nekad da odskoči, ali uvek svako da svoj doprinos i znaju gdje im je mesto.